početak manifestacije Kulturno leto na Ubu biće obeležen fantastičnim koncertom Neveri i Beba, koje će ovo leto posvetiti svim svojim fanovima širom zemlje. Kako smo od njih i navikli, Valjevski muzički sastav gde god organizuje nastupe uvek se trudi da da svoj maksimum i da opravda ogromnu popularnost kod publike, šireći sjajnu energiju na sceni. Šetajući Valjevom, naleteli smo na Milana Đurđevića, sa kojim smo porazgovarali o predstojećem koncertu, kao i o promociji njihove najnovije numere, koja je već pri prvom slušanju osvojila ceo region. Napravit ćemo happening za nadam se, mnogo ljudi i očekujem da dođe puno ljudi iz Valjeva. Puno nekih naših prijatelja, jer mi svake treće godine sviramo u Valjevu te velike koncerte. 2007. Karađorđeva, 2010. Kula Nenadović, 13. Trg Desankin, 16. ćemo da vidimo sledeće godine neko iznenađenje opet, a dok se to ne desi, evo na Ubu. Evo na Ubu, znači 17. jula 21. Velika bina, veliko ozvučenje, sviramo koncert kao da sviramo ono u Banja Luci, Novom Sadu. Da li će Neveri i Beba ići na odmor? Sad ne. Ne, imamo 15 zakazanih koncerta, velikih koncerta tokom leta. Sviramo neke trgove u regionu, obilazimo kompletan region. Paralelno snimamo album i drugi spot snimamo na Beer Festu. Sviramo Beer Festu u Beogradu 22. kao headlineri, znači 22. avgusta. I puštamo naslovnu pesmu sa albuma Priča o nama. Ako da Bog, do kraja godine da izađe album. I kreće cela priča iz početka, Neverne Bebe 7, kažem, album se zove Priča o nama, 11 pesama, neka nova psihologija i sublimacija svega što smo radili do sad. Ono što mi je najvažnije je da se vraćamo nekim korenjima i kušavamo da budemo mladi, to je lepo. Što se tiče same promocije pesme, vi ste i sarađivali sa ljudima baš iz Valjeva. Što je Apo? Pa jesmo, As Media. To su ljudi koji nam rade već drugi spot. I ispostavilo se da je ovo stvarno dobitna kombinacija. Sad smo išli u Grčku na Lefkadu 7 dana i vidi se ta neka atmosfera. Vidi se da smo uživali, da nam je bilo lepo, da jednostavno smo hteli da prenesemo neku poruku optimizma, neku dobru energiju, jer čudno je malo vreme u kojem živimo. Malo smo se umorili od problema svi. Malo smo potrošeni što se tiče te neke tenzije koje je oko nas. I jednostavno, moja želja i ideja je bila da ljudima damo malo spokoja, da im pošaljemo neku poruku sa smajlom, sa osmehom. I mislim da se to vidi na spotu, Lefkada je fenomenalna. Mi smo pokušali da se opustimo i da jednostavno uživamo. As Media apsolutno nas podržava, agencija Sole Azur nam je sve to omogućila. Znači, jednostavno, pronalazimo ljude koji razmišljaju na sličan način kao mi. I mislim da se vide rezultati, ne znam, za mesec dana 260.000 realnih pregleda, što znači da pesma stvarno počela živi vrlo ozbiljno. I stavili smo je na set listu i počeli smo da sviramo. Ovo je pesma koja je najranije ušla na set listu. Obično neka pesma kad izađe pustimo 2-3 meseca, 4 meseca, pa je onda stavljamo kao i ona je krenula živi odmah, mislim. Koncert Neverni i Beba na Ubu zakazan je za petak 17. jul sa početkom od 21 čas. Organizatori očekuju veliki broj ljudi iz svih krajeva Srbije, a mi vam možemo poželjeti da uživate i budete deo dvosatnog programa koji su Valjevci pripremili za petak večer.